I čas ima ljudi, moje ime je Cone i samo sam da vas obavestim da od danas konačno krećem redovno da izbacujem videe. Ovaj video je snimljen još davno, ali ga nisam izbacio. Ovo je druga epizoda Filmora gde ću onima koji su me pitali kao za još neke stvari o Filmori, koje im nisu bile jasne, u ovom videu ću da objasnim još neke stvari o Filmori, tako da koga zanima Filmora neka pogleda ovaj video, a koga ne zanima neka sačeka video sutra, preko sutra i tako dalje, zašto ću sada krenuti redovno da izbacujem videe, možda čak i svaki dan, tako da ako vas zanima Filmora nastavite gledati ovaj video, ako vas ne zanima vidimo se sutra, preko sutra i tako, aj ćao. I ćao svima ljudi, moje ime je Cone i ponovo me ne vidite u videu. Ponovo me ne vidite u videu zato što je ovo druga epizoda pokazivanja kako radi Filmora i verovatno poslednja. Zato što ono, nemam neku posebnu publiku koja voli da gleda ovo, ali ovo je za ove ljude koji montiraju vide u Filmori, kojima treba neka pomoć od strane nas koji montiramo valjda duže vreme. Ja ne montiram dugo u Filmori, ali u suštini oni žele pomoć, pitaju me kako se koristi, iako ja baš i ne znam. Tako da, hajde da počnemo s ovim videom. Verovatno neće biti preterano dug, ali bit će nekome koristan, nadam se. Nešto što mi se najviše sviđa kod ovog programa je zato što je prelako koristiti efekat koji ti treba. Znači, ovaj lik sada treba da uradi, treba da bude u fazonu kao ljut. Tako da, samo ćemo staviti neki efekat koji podseća da je on ljut. Znači, ne ovo je svećan efekat. Ovo je u fazonu lud je, tako da i to može. Znači, samo kliknete na plus i to je to, imate efekat koji vam treba, znači da je lik ljut. Tako da, jako je brzo. Muzika, kao što sam rekao, je jako brza. Takođe imate razno ovde njihovu muziku koju vam ne preporučujem da koristite. Znači, imate muziku koju sam YouTube predlaže, tako da tu možete da koristite njihovu muziku. Ono što vam nisam pokazao u prošlom videu je to da možete da prebacujete sa jednog na drugi video samo ovim, samo što ćete raditi ovo, znači, samo moment. Dakle, možete samo da dodate neki od ovih efekata, na primjer, ovaj efekat i taj efekat da stavite ovde i onda da se ovo izgleda ovako. Ko sam idiote? Čuo da smo ovde? Ne sme da zna da smo ovde. Kao što vidite, zanimljivo je. Imate tu još mogućnosti kako da prebacujete, na primjer, i ovo je isto cool. Čuo da smo ovde? To je brže. Znači, imate raznih mogućnosti kako to možete da radite. Osim toga, filtera sam vam pokazao, overlays, to je ovo. Da, inače, s ove strane možete da birate, da ne tražite ovde sad po svim stvarima, nego samo možete izaberati tipa smiley, stavite ovaj smiley, koji sad mora da se skine, nažalost, i izgleda mi da neće baš skoro da se skine, ali odustajem od smiley-a. Ova fora za tekst je jako cool, znači, na primer, možete da stavite, ajde, izaberemo nešto gotivno, nešto gotivno, nešto gotivno. Znači, ovo je lopov. Ajde da kažemo, znači, ovaj lik je lopov. Ajde sada stavimo neki cool tekst koji ga predstavlja da je lopov. Znači, evo ovo. Znači, to je Idiote! ovako, ali mi ćemo to da izmontiramo i da napišemo tu šta želimo. Dakle, napisat ćemo lopovici. I ne sviđa mi se ovaj font, dakle stavimo ovaj font. Idemo OK i kao što vidite, to izgleda ovako. Znači, predstavlja ga taj tekst. To je dobro zato što to je za ove što pokazuju kao razne stvari, tipa devojke koje snimaju videe gde pokazuju stvari koje su kupile i tako to. Mogu da uzmu i da stave ovo i da stave novi parfem iz New Yorkera. Ne znam zašto, ali ajde. Stavite to, stavite, ne, mislim, pošto ovde ima bele boje, znači ne možete baš belu boju da koristite, ali možete tipa plavo, zato što je plava drugačija. Tako da uzmete plavu boju, stavite i vidi se. Tako da, sviđa mi se ovo, baš mi se ovaj poseban efekt mi se sviđa. Za vas koji tako snimate neke stvari, neke pokazujete i onda se dole pojavi to. Na primjer, u Sony Vegasu je mnogo teže tako nešto raditi u programu u kom ja montiram, tako da to je to.
Uglavnom, kao što vidite, ima previše efekata, previše ovoga, previše ovoga, previše ovoga. Stvarno puno stvari, stvarno možete, jako budete kreativni. Redovan video na mom kanalu.